Valjda je kod kuće. Joj, valjelo bi sad svrat malo, samo da je pipnem. Dobro jutro, komšinice, kako si mi ti? Pa dobro sam, hvala komšija, kako si ti? Evo, pucam, onako sve kako treba, nego vidim ti si svježa, odmorna, ko ruža. Ajoj, pa šta da ti kažem, komšija, baš sam se naspavala. Ti si utegnuta kaj pišta. Hvala, hvala. Ajoj, žalosno je što to tijelo treba neko da priteže, nateže, doteže, mislim, fali tu muška ruka. Joj, komšija, nemoj me zezati. Ma, dobro, komšinice, vidim ja da je tebi sve potaman, nego da te pitam, fali li ti možda muško društvo? Dobro, dobro jutro. Jer je to komšija preko nje? Jeste. Evo, baš preko ove. Jeste, ja sam najprvi komšija preko ove najprve njive. Bravo, bravo, najprvi. Jesi trebao nešto? Jesam, nisam ja, mislim, moja žena Milka poslala me da ako možeš da nam posudiš olju, ulja, ona pravi pitu pa je pofalo. Eto, do sutra pa ćemo mi vratiti. Šolju ulja, kažeš, a? Da, da. Ma nije problem, daću ti ja, komšija. Ne, dobro, ne moraš punu šolju, može i pola šolje, neće biti pita nešto velika. Da. O, ma ništa se ne skira, evo sad ću ja. Znači, ne treba puno, samo da Milka podmaže. Da Milka podmaže, a? Da. Uđi. Ma neka, hvala, ne ulazim ja tako lako u tuđe kuće. Ajde, pa on dok nam Ivanka natoči da ti ja popijem oko ljudi, jel? Ma neka, nije trebalo, pričat ću ja ovdje. Stićeš ti meni podmazati Milkinu pitu, jel? Ajde, ulazi. Ajde, jebala je pita da oprosti Bogu je sad napoj.